Dobrodošli u Daily Vlog. Imamo jednu novinu za vas, a to je ogromna novina koju ćete vidjeti u današnjem videu, a i u svim sljedećim videima od danas. Mladi gospodin se vratio kao zaposleni radnik u salonu. Biće tu svakog dana u svim videima, znam da ste ga dugo čekali, da ste mi stalno pitali kad će Luja, kad će Luja. Eto ga, Luja, Luja je tu. I u današnjem vlogu imat ćete priliku da vidite feniranja, keratine, pramenova, šišanja. Biće svega nečega vezano za kosu, tako da uživajte u nastavku videa. E, oprali smo kosu. Na vlažnu kosu stavljamo malo gela da bismo učvrstili samu frizuru, ali to obavezno radite dok je kosa mokra, da biste mogli posle da fenirate. Ako uradite na suvljoj kosi, prosušeno je, nećete moći da povlačite četku. Tako da, feniramo, koristimo najmanju četku u kombinaciji sa malo većim, pokazat ću vam posle. I feniramo sve na nazad, kompletno i strane na nazad, što veći volumen, posle malo tapiramo i stavljamo lak. Baš fin. Izvolite. E, radimo keratin. Koliko ima da si radila keratin? 3 godine. 3 godine. Dobro, radimo keratin, znači prvo peremo kosu dubinskim šamponom, otvaramo dlaku, zatim nanosimo keratin, feniramo i peglamo i vidjet ćete kako će to izgledati na kraju. Ovom prilikom bih želeo da vam odgovorim na jedno vaše pitanje koje smo dobili. Mislim, bilo je takvih pitanja više, ali fokusirat ćemo se na jedno. Pitali ste da li je keratin štetan za vas i da li je štetan za mene. Potpuno je bezbedan i za vas i za mene, iz razloga što keratin koji ja koristim nema formaldehid. Keratini koji su sadržali formaldehide su kompletno izbačeni iz upotrebe i nije moguće više naći takav keratin uopšte na tržištu, niti našem, niti evropskom. Znači, takvi keratini više nisu dostupni, tako da nemate apsolutno nikakvu brigu što se tiče vašeg zdravlja kad je keratin u pitanju. Ja imam klijente koji ga rade non stop. Isto tako ja ga radim nekoliko puta dnevno svakoga dana. Ne bi rizikovao, naravno, prvenstveno ni zbog klijenata, ni zbog sebe, da postoji bilo kakav problem vezano za keratin, da je on štetan, ne bi ga radio. Završili smo sam keratin. Kao što možete da vidite, kosa je znatno teža i dobila je sjaj celom dužinom. Ona 24 sata neće vezivati kosu, 3 dana je neće prati, nakon toga će ona moći da je prosuši znatno lagano, brže se suši, ima sjaje, neće imati toliko elektriciteta i suvih krajeva. I ja nju vidim kroz nekoliko meseci na sljedećem tretmanu. Radimo šišanje. Njena želja je da skratimo kosu, da pada preko ramena, da nije iznad, tako da ćemo otprilike ošišati, ajde da kažemo, e ovako. Šišamo se kompletno ravno, puna dužina, stanjit ćemo krajeve na kraju i stanjit ćemo šiške, malo ćemo šiške da stilizujemo gdje idu na stranu. Tako da, sad peremo kosu i krećemo na ravno šišanje. Malo smo istanjali krajeve sad nakon feniranja na suvoj kosi. Skratili smo kompletnu dužinu, tako da je kosa sad zdrava, krajevi su zdravi, njoj će biti lakše da održava. I ja je vidim 3-4 meseca da opet skratimo krajeve. Imaš neka druga novina? Je li ti još nešto drugo zanim? Ne? Ne? Dobro. To je to. Eto. Oprali smo kosu, radit ćemo šišanje. Ona je imala ideju da ubacimo neke stepenove, međutim smo se složili da to nećemo uraditi iz razloga što će krajevi biti jako tanki i frontlasti ako ubacimo stepenove. Ostavit ćemo punu dužinu, skraćujemo krajeve, ali ćemo napred dodati više stepenova u prednjem delu, ali nazad ćemo ostaviti punu dužinu. Tako da šišamo, skraćujemo krajeve, ubacujemo stepene sa prednje strane, prosušimo kosu, radimo keratin i vidjet ćete krajnji rezultat. Evo ga, na samom kraju to izgleda ovako. Znači, kosu smo ošišali, skratili smo krajeve, isfenirali smo, to je stavili smo keratin, isfenirali, ispeglali. Ona je sada
Mirna sa zdravom kosom, zdravim krajevima. I ja ću da je vidim kroz nekoliko meseci na sledećem keratinu. Radimo pramenove i šišamo se. Što se dužine tiče kod šišanja, otprilike ovo će da ode dole i šišamo se stepenasto, pošto ona sad ima neki stepen pri dnu, ali ćemo mi to lepo sve da došišemo i da odajemo stepenove sa strane. Jer koliko ja vidim ima neke, ali nešto ćemo da. Uklapamo stepenove sa strane, stepenove dužine i skraćujemo dužinu. Pre svega toga radimo pramenove. Radimo sitnije pramenove, nećemo ih količinski imati puno, da ne bude plavuša, nego ona i dalje hoće da ostane svoje boje, samo da ima onako po koji tanji pramen da lepo malo ovu monotoniju ubijemo. Tako da, ja ću sad da stavim bošču, spremam blanš i krećemo u napad na pramenove. Pa mora da vidi nešto što ima tamo, znači... I evo ga, završili smo pramenove. Znači, dodali smo je sitne pramenove ponegde da ona u principu ostane u bazi smeđe, ali da imamo pramenove koji sve to fino malo ubijaju tu monotoniju jednolične boje koja je bila. Ovim odjavljujemo video, vidimo se u sledećem dnevnom vlogu. Uživajte ostatku naših videa na našim društvenim mrežama. Ćao!